To veše s korektorom, kapitane Perkiću. Ne, gospodine Majre. Pogodili su metu iz prvog gađanja. Bez korekture. Bez korekture? Bez. Može to i bolje. Uvijek su malo nesigurni kod prvog gađanja. Sačekajte da promene položaj. Nema potrebe, Majo. Isto pogađaju bez korekture, samo što brže nišane. I onda tesari ne mogu da stignu da naprave metu. Idemo, kapetane. Nešto nam je otišao ko pokunjen, brigadni general. Da izviniš, Čiča, izgleda da general pojede nešto što se ne jede.